Razume se i mi, to je dobro. Mi, Srbije na evropskom putu, ako mi dozvolite samo, dobro, ali mi ne možemo da trgujemo sa našim vitalnim nacionalnim interesima. A šta znači vitalni interes? To znači, to znači da ne možemo da trgujemo sa vitalnim nacionalnim interesima. Šta znači, ako nemate decu da nahranite, šta znači vitalni interes onda? Meni je vitalni interes da li će Jovanina ćerka sutra da ima šta da jede ujutru. Da li će vaša deca imati, da li će moja imati, da li će druga deca, da li ćemo imati da investiramo u nove bolnice, u kliničke centre, da li ćemo imati čega da lečimo ljudi. Ko je protiv toga? To je ono što su naši vitalni interesi. A onda ćemo da vidimo onu drugu stranu. Mi čuvamo Kosovo i Metohiju ako na to mislite. Čuvamo nacionalni ponos. Ali ne možemo da očuvamo naciju ukoliko nemamo decu čime da nahranimo, ukoliko ljudi ovde nemaju gde da rade, ukoliko fabrike odu, ukoliko niko ne želi da investira u Srbiju. To je ono što su stvari koje su ključe da bi mi sebe održali, da bi preživjeli ovaj vek. Nama je potrebno biološki da sačekamo sledeći vek, da preživimo, da se razvijamo, da sustignemo najmodernije države. Mi smo našu politiku utvrdili zaključkom Saveta za nacionalnu bezbednost i čini mi se da nijednu zeru od te pozicije nismo se pomerili, Znači, meni je vitalni interes da li će Jovanina ćerka sutra da ima šta da jede ujutru. Nijednu zeru od te pozicije nismo se pomerili i čini mi se da ćemo dočekati kraj te geopolitičke krize sa tom pozicijom. A to znači da nećemo da uvodimo sankcije nijednoj zemlji, da je Srbija na evropskom putu, ali da se neće odreći svojih tradicionalnih prijatelja. I to znači da mi smo na evropskom putu, ali iznad svega i pre svega je Srbija na prvom mestu svakom srpskom čoveku i svakom građaninu naše zemlje. I to je zvezda vodilja za svako ko bude u budućnosti vodio Srbiju. To je tačno. Ali kada... Pa izdržavamo do sad. Pa dobro, izdržavamo. Ali do kad ćemo da izdržavamo? Izdržavamo, nesporno da mi izdržavamo. Ali evo... Predsednik izdržava svim pritiscima i verujem da će izdržati dalje.